Sad ću da pogledam najnovije vesti. Možda ima nešto interesantno. Dobar dan. Danas je važan dan. Danas je mom drugu Jovanu rođendan. Jedna zvezdica za uspeh, jedna zvezdica za radost. Jedna za... Ma šta ja znam, šta ja to nabrajam. Sve zvezde sa neba nek se spuste tebi na dlan i ispuniti sve želje na današnji dan. Srećan rođendan, srećan rođendan, srećan rođendan, želim ti Jovane. Ovo je strašno. Hvala ti, Šanjika, za ovo. Ti si pravi drug.